Romi recimo su mnogo opušteni u tom smislu. Rekao bi čovjek da su savladali nešto što mi ne uspevamo. Oni žive i mislim da je to što su savladali i mislim da je to življenje za danas. To je nekako uskraćeno u zapadnoj civilizaciji, pa dobro, istok se menja. Mi ne umemo da živimo svaki dan. Mi živimo na preskoke. Živimo od problema, pa kad rešimo problem, onda živimo, a u stvari možemo reći da je cilj. Od cilja do cilja. Postavimo cilj, kad ostvarimo cilj, taj dan ili par dana posle živimo, jer smo nešto ostvarili, i onda postavljamo novi cilj. U tim periodima mi ne živimo, mi čekamo. Čekamo, očekujemo. Mi stalno promašujemo. Nije svrha života cilj. Svrha je put do cilja. To je zaista veliki problem i mislim da recimo Romi to vrlo elegantno rešavaju, da ne znam da li je Bogom dano to njihovo ili je to kultura. Svakako i to ima svojih manjkavosti, nekako ne gledaju predaleko, ali njihov, mislim predaleko, ne gledaju dovoljno daleko, pa sad tu oni malo manjkaju, ali što se tiče nekog zdravog psihološkog stava prema životu, mislim da su oni bliže tome, mislim da je to prirodnije, mislim da je to bolje i nekako kvalitetnije. Živeti svaki dan, danas im